Oče naš, senko svete seda pogurene na drvenoj ragi, sa loncem razbijenim na glavi i očima punim vetrenjača plavih. Oče naš, sin tvoj je bedniji od bilja, strasniji nego cvet, nestalniji nego vetar zore, sumorniji nego more i sam. Sasvim sam, Oče naš. Sin tvoj je bolji nego anđeli, ali nikom pomoći ne može. Nosi krpe kao zlatnu kronu, a u osmehu krije toliku zabunu kolike nema u proleću, ni u majici, Oče naš. Ali sin tvoj nema više moći da se u štalama na putu u noći ičem do smrti nada.